Da li imate neke posebne planove za dan zaljubljenih i da li današnji dan provodite sami ili sa voljenom osobom? Mihajlo i ja obično odemo negde na večeru i u bioskop, pa će tako biti i večeras, ali sinoć smo išli da gledamo predstavu Edip i to je bio jedan od mojih poklona za njega. Nas dvoje nikad nismo čekali ove datume da kupimo nešto jedno drugom, već ukoliko vidim nešto što bi mu se svidjelo, kupimo odmah, ali uvek volim, na primjer, na dan zaljubljenih da ga iznenadim nekom sitnicom. A kako je Mihajlov rođendan samo 3 dana nakon dana zaljubljenih, a naša godišnjica 4 dana nakon mog rođendana, februar i septembar su nam onako 2 baš posebna meseca. Na mom Instagramu možete da vidite deo poklona za Mihajla, drugi deo ću vam postaviti možda kasnije, a evo šta je on meni kupio. Ovo je torbica koju sam videla pre neke 2-3 nedelje na jednoj devojci i oduševila sam se, izgledala je savršeno. Našla sam je na sajtu i rekla sam Mihajlovu onako usput kako ću je kupiti tamo posle njegovog rođendana. Međutim, dobila sam je za dan zaljubljenih. Pišite mi u komentarima kako vam se sviđa, a ja ću vam reći jednu stvar. Predstavu Edip morate da pogledate, jer ukoliko niste gledali, ne znate šta propuštate.